A mi sada idemo do Zrenjanina. Spomenuli smo bogatstva Vojvodine, šta sve ima naša pokrajina da ponudi, od investicija pa do prirodnih bogatstava. Više od Jelene Milićević. Jelena, pristižu li u Zrenjanin nove investicije, recimo? U Zrenjaninu će uskoro biti realizovan projekat energetske efikasnosti. Fizička lica će uskoro moći da konkurišu, ali prvi čovek ovog grada će nam ipak reći više detalja kada se može očekivati konkurs za fizička lica. Konkurs je upravo raspisan i svi naši sugrađani mogu da konkurišu do 3. septembra ove godine. Na sajtu grada su istaknute sve neophodne informacije koje su potrebne, a uz to otvorili smo i takođe infopulk gde mogu naši sugrađani da se detaljnije informišu oko ovog aktuelnog konkursa. Adresa je Slobodana Bursaća 4, to je naše odeljenje za privredu. Takođe mogu i na broj telefona da saznaju dodatne informacije. Telefon gde mogu saznati više informacije o ovom konkursu je 066-866-0607. Takođe otvorena je i e-mail adresa energetska.sanacija@grad.zrenjanin.rs. Ovo je jedan od projekata koji radimo. Ovo je prvi korak. Mislimo da sredstva jesu značajna jer spadamo u grad koji je dobio najviše sredstava na konkursu Ministarstva energetike i rudarstva, ali sigurno nisu dovoljna za realne potrebe naših sugrađana. Dakle, ovo će biti jedan dugogodišnji program. Šta sve sugrađani mogu očekivati od ovog projekta? Šta sve mogu raditi na svojim domovima? U ovom pozivu oni mogu da konkurišu za sufinansiranje zamene stolarije na svojim objektima, dakle do 100.000 dinara, kao i za zamenu kotlova kotlovima na gas, dakle do 70.000 dinara. Dakle, to su u ovom momentu dve mere koje zajedno sa Republikom sufinansiramo i podržavamo. Koje su ukupna sredstva koje su za ovu namenu odvojena? Ukupne sredstva od strane grada i od strane Ministarstva energetike i rudarstva su 17,4 miliona dinara, od toga 10 miliona dinara smo izdvojili iz našeg budžeta, a 7,4 miliona dinara učešće ministarstva. Da li se ovo odnosi na celu teritoriju grada Zrenjanina, uključujući i sela ili samo na sam grad? Apsolutno na celu teritoriju grada Zrenjanina. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Čuli ste sve podatke o samom konkursu, čuli ste i gde možete saznati više detalja, tako da konkurs je raspisan, pa izvolite. Toliko za ovo uključenje. Nešto kasnije javljamo se sa novom temom. Studio. Hvala Jelena. Eto, izvolite i javite se kao što ste i sami čuli tako.